Isa, Miss, devojčica, pred kojom je budućnost, nemojte zameriti, Adriana Česko. Lepo na tatu, pametan na oca, da se drugi ne uvrede. Ajmo sad, Franka, ajmo sve tri da se slikate. Dakle, imat ćemo mi tu još i dve Miss Sharma. Oho, oho, da, da, da. Ajmo, gdje je treća? A gdje je treća? Jelena. Ote se na trasi poklon. Dobro. Jelena, možda se slikaš? Cepaj! I on se sve namestio. Ja mislim da je sve po pravdi Boga. Ne, ne, i onca je kao ovim u futbolskom savjezu sve namestio. Ne verujem, i onca je jako korektan i pošten, nešto je moj menadžer, stvarno je pobedila, najbolja, a zapamtite jedno, sva su naša deca lepa i ona koja nisu pobedila, ona su lepa jer su iz Srbije. Svaki čas izgledo govornik. E sad, imamo dve nagrade za Miss Sharma. Šta ćemo? Dakle, Miss Sharma nisu mogli da se odruče Joca naročito, ali kad dođe Ceca, proverit ćemo. Dakle, Ljilja Vuković i Svetlana Lana Dragićević. Ljilja Vuković. Jedan aplauz za njenu.